čovjek. Da, da. Dobio mu bače. Dođo tu. Pogetva. Dođo tu, Baro. Baro. Ode 2-2. Je dobar rezultat će ti gledati. Da se, da vidim se. Ma ne, ne, da se, ovdje nešto nastaje. Ovo je rezultat, 3-5-2-2. Pa pite njega, je. Ne, ti stica na tvoje cene. Okej, hajde. Dojko gura. Dojko se da 5-2. Ha? Izbio koš. Izbio Ajde 4-3 za Belić. Meni sve, 4-3 za Belić.
šesti, da bi bilo u polju. A? Oni su, izgledali su danas sve i ovdje sami. A ja sam napravio mažu i tri već podošli da je uvijek je bilo doma sam. A ne na vezi, da ste ti si kad nikom. Ne bi trebalo se podošli. Thank you.
Thank you.
Dobro, stavno do sve. Sve, dobro. Ja vam se puno petar, sve, dobro. Prvi, stavno. Jeli sad se nemamo štampak, evo i tu. Lajmo se, evo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ovdje ili ovdje?
Marko. Mali je puto drago važno. Pa njegov. Gdje je Arne, nije on, nije on. Na čemu to nije gledao. Mi ga pozove, nije on gledao. Marko. A košarki je, ja ću ti ne pogledati, ali ti ne dobro, ja ću ti. Da li ovdje je prekojilo, gledaj što mi. Ti si ne vidio, sad ti se ne učinu daći, ali ti ne pogledati. Da te što ne daje, a? Ti si ne vidio, bro. Pa ću ja ti pošli da ti. Thank you.
Fajnie gubi kontakt. To nie od niej sprawia. Ja,
Thank you.
Jedzie, brate. Da, znam što je.
Ti namjeru da promaši drugu. Sad ona fek mora sedi ovdje. Promaši drugu da ti ne možeš biti, sad ćemo. A da ćemo to. Thank you.
sam ti čale tu stream, nije znao. Mi smo na Čekušina, Bežanijski kosti, bravo momci. Čekaj da vam bane, bane da vam ovi. Daj to. Koliko nam dam, vidio za Engleze? Pa je jedno, vidi, dobio funte, malo mu daj dinara i ide. Ja ću su. Koliko je ovaj? Nije lipo, koliko je? Najs, najs. Go England, go! Go England, go, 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 go! Go England! Molim! Uđe, to nije bilo ipo reći. Da, to je. Tomo ipo, jeste u ligi? Ej! Uđe, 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 ok, hvala. Slikamo je, jo? Ajde! Ćao! Gledaj, sinu. Zvijemo na tri stru. Gledaj, u... Da, skupaj. Ne, skupaj je u Lendi i tri stru. Poprosamo, to nije arena. A? Arena. Ne bre, trik strik, u prvi sam stavljeni. Znao mi da treba arena se vrata. Ne znam ja, ne bih rekao da ću ne. Ne imam pojma, nini se jedio sa čljeni. Da si da si uvrlo da umio. Pa da pokriva arena. Nemam pojma, na basket lendu sigurno neće arena da rada. Pa nemam pojma, da si uvrlo rekao da ja snimam, nemam pojma, prestao mi što odlično. Pa kažem, ja mislim da si na junior. Junior ima trik strik? Da. Pa mogu. Učimo i sin, ja ću biti ovdje. Ali sve da